Nije u redu da posao dobijaju ljudi čija je jedina kvalifikacija to što su oni ili neko iz njihove porodice u stranci koja je na vlasti. Smanjenje nepotrebnih radnih tela staćemo na kraj političkom zapošljavanju. Sa Srpskom naprednom strankom svi ćemo imati jednake šanse. Srbiji su potrebne promene, a mi imamo ekonomski program koji će građanima doneti sigurniju budućnost i bolji životni standard. Poštena i uspešna Srbija, da, moguće je. Država velikim nametima postiče rad na crno, zato što na svaku platu uzima skoro još toliko. Reforma poreskog sistema. Smanjit ćemo porez na prihod i socijalna davanja. Verujem u ovu ideju. Plan je jasan i ostvariv. Srbiji su potrebne promene, a mi imamo ekonomski program koji će građanima doneti sigurniju budućnost i bolji životni standard. Poštena i uspešna Srbija, da, moguće je. Samo čekam dan kad će mi deca reći da odlaze iz ove zemlje, a ovo je njihova zemlja i treba da ostanu ovdje. Zašto sam završavala školu kada se danas posao dobije preko stranke? To mora da prestane. Za 6 mjeseci imao sam samo jedan razgovor za posao. Jedino rješenje vidim u promenama. Svi želimo isto. Svi želimo promene. Poštena i uspešna Srbija. Da, moguće je. Od 2008. običan čovek ne može sebi da kupi stan. Valjda je normalno da onaj koji radi može sebi da priušti krov nad glavom. Ako ćemo da uzimamo kredite, pa da dajemo subvencije, hvala, nemojte, ko Boga vas molim. Student sam, ali sam primoran da radim kako bi platio školarinu koja je jako visoka. Svi želimo isto, svi želimo promene. Poštena i uspešna Srbija. Da, moguće je. Radila sam kod privatnika. Otpustio mi jer nema posla. Samo zdrava ekonomija čuva radna mesta. Otpustite. I ako se ne snađeš, banka ti oduzme stan. Verujem da će uskoro živjeti u stabilnoj državi. Mi ne razmišljamo o stambenom kreditu. Odakle mi pare za učešće? Svi želimo isto, svi želimo promene. Poštena i uspešna Srbija. Da, moguće je.